Redovni predsednički i beogradski, kao i vanredni parlamentarni izbori u Srbiji biće održani 3. aprila 2022. godine, pri čemu će izbori za predsednika Srbije biti raspisani 2. marta. Ima li Vučić protiv kandidata? Da li će opozicija izaći samostalno ili će biti koalicija i kakvih? Pitamo naše goste Milicu Đurđević, stranka Zavetnici, Nemanja Zavišić i Ognjen Karanović iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro i dobrodošli. Evo, hoćemo da počnemo. Da. Počet ćemo naravno sa damom. Milice, kako vi vidite ove sukobe u okviru same opozicije? Pa dobro, to je nešto što postoji već godinama unazad i otprilike jedan deo opozicionih političkih struktura je sebi dao za prava da određuje ko je respektabilna opozicija, ko je prava opozicija i da otprilike stavlja monopol na opoziciono delovanje. Međutim, kada ste vi sastavljeni od predstavnika bivše vlasti, kada ste potekli iz stranke koja je upravljala državom Srbijom i o kojoj je narod izrekao svoje 2012. godine, teško da možete nekog da uverite da ste opozicija, da ste osveženje, da ste neko novo lice i da ste vi nekakva alternativa. I da ste se promenili, jer uglavnom isti su ljudi. Dakle, nije samo naziv političke stranke, nego su isti ljudi. Jedna od stvari koje ja najviše zameram ovoj vlasti je upravo to što se nije obračunala sa kontinuitetom loše politike prethodnih struktura, naprotiv, zadržala je veći deo njih i dalje u sistemu i mislim da je to nešto protiv čega se danas građani najviše bune i na čemu najviše insistiraju kada traže alternativu. Srpska stranka Zavetnici ima jedan moralni kapital. Vi znate da ja kada dođem kod vas u emisiju obično komentarišem društveno-političke prilike, geopolitiku i tako dalje, retko pričam o svojoj stranci, ali evo iskoristit ću priliku da kažem samo nekoliko rečenica. Pre par dana pratila sam na društvenim mrežama snimke političara šta su govorili pre 5 godina. I sad vi kada uporedite šta govore danas, a šta su bili njihovi stavovi recimo 2014. i 2015. Vi vidite potpune suprotnosti oko najvažnijih pitanja. Naprimjer, oko Kosova. Neki su govorili da treba da predamo Kosovo i Metohiju, da je Kosovo izgubljeno. Danas imaju potpuno drugačiju retoriku. Biće da je to. Razmišljala sam o tome koliko je značajno što na društvenim mrežama, u javnom prostoru ne postoji ni jedan video snimak sa bilo kojim izlaganjem, ni mojim, niti mojih saradnika, od kojih bismo se danas zastideli. Dakle, ni jedan stav nije za jotu promenjen. To je jedna dosadnost, to je jedan kontinuitet u radu koji je postoji kada smo bili udruženje i danas kada smo politička stranka i zato mi prema istraživanjima smo trenutno 4. politička stranka po snazi i jedna od retkih političkih stranaka koja može samostalno da ostvari parlamentarni status, odnosno da uđe u Narodnu skupštinu i za toga je jedna velika borba, mnogi napadi, mukotrpan rad, svakog dana obilazak terena, obilazak gradova, obilazak opština, razgovor sa ljudima, ali znate kako, kada sve napravite sami i kada svoju kuću od temelja pa do krova sazidate ljubavlju, požrtvovanjem i trudom i kada vam niko nije doneo ni pomogao sa džakom cementa, onda možete da zamislite koliko smo ponosni. Onda vam i ne trebaju ortaci. Onda nam ortaci i ne trebaju i zbog toga jedini ortaci su građani Srbije, odnosno jedini partneri i jedini saveznici u ovoj našoj borbi. Znači možemo da zaključimo da Zavetnici idu samostalno? Srpska stranka Zavetnici će zvaničnu odluku o tome doneti na Skupštini 15. decembra, koja je sazvana na inicijativu svih naših okružnih odbora koji traže samostalan izlazak. Ja kao neko ko je odgovoran i ko zaista priželjkuje formiranje jedne široke patriotske kolone, daću vremena još malo ostalim kolegama da svoje neke sujete skrajnu i da porazmislimo da li je vreme došlo za jedan širi patriotski blok, ali ukoliko ne bude volje sa njihove strane da prevaziđu sve one razlike i da prevaziđu taj jedan lični moment, Srpska stranka Zavetnici nije prinuđena da sklapa cenzus koalicije, mi možemo samostalno da ostvarimo taj status i nama bi koalicija bila poželjna samo ukoliko bi odražavalo jednu širinu ukoliko bismo se okupljali svi, ali ukoliko ne postoji volja sa njihove strane, ukoliko postoji neka zadnja namera ili malodušnost, mi nemamo razloga da kalkulišemo i izaći ćemo samostalno na izbore. Da li svoje ideje možete da usaglasite sa nekom od stranke koje su sada recimo prisutne? Mi se svi oko nekih stvari razlikujemo, ali postoje političke stranke sa kojima delimo barem taj jedan minimum
saglasja oko određenih nacionalnih i državnih pitanja i u tom pravcu naravno da se njima obrećam kada kažem da pozivam ih na patriotski blok. Ako oni ne prepoznaju da je trenutak da branimo Ustav Republike Srbije, da branimo Kosovo i Metohiju, Republiku Srpsku, domaću privredu, da branimo porodične vrednosti jer vidim da se ponovo stavlja u proceduru zakon o istopolnim partnerstvima, da branimo dostojanstvo ljudi, da uopšte ohrabrimo te patriotske birače koji već godinama ne izlaze na izbore, bojim se da onda oni nisu kadri da prepoznaju aktuelne političke prilike, ali kao što rekoh, mi nismo prinuđeni da idemo u nekakve cenzus koalicije. Mi imamo prema istraživanjima zaista najbolje ocene, određene, čak i kladionice su objavile da sam ja drugi favorit za pobedu na predsjedničkim izborima. Ne želim da se pogordim time, niti da me to ponese, ali mi svakako imponuje to što ljudi prepoznaju što se zaista sve ove godine borimo i što vide i u meni lično i u stranci koju predstavljam zaista jednu suštinsku alternativu koja nije svoj obraz želela da ukalja zarad nekih sitnih partijskih interesa. Da, jedna žena kao nosilac liste, ali evo imamo također i potpredsjednicu stranke Slobode i pravde Mariniku Tepić koja je izjavila da je postignut dogovor da ona bude nosilac opozicione liste, to je bilo u jučerašnjem danu na parlamentarnim izborima sa partnerima iz Demokratske stranke, Narodne stranke, pokrete slobodnih građana, pokreta za preokret i sindikatima sa idejom da oni tako uđu u drugi krug protiv, naravno, predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, ali da li je moguće da oni mogu da postignu neki rezultat i da li narod uopšte njima veruje? Dobro, s ovim snižavanjem cenzusa sa tim silnim pokretima zajedno. Veliku šansu. Pa kao što ste rekli, predsjednički parlamentarni i lokalni izbor u Beogradu održat će se 3. aprila naredne godine. Ja očekujem da će to biti jedan praznik demokratije na kome će građani moći slobodno da iskažu svoju volju i na kojem će građani zapravo biti pred jednim izborom. Da li žele da se vratimo u prošlost ili žele da dalje nastavimo naš put u bolju budućnost. Srpska napredna stranka tokom ovog međustranačkog dijaloga koji se vodio na dva koloseka pokazala se kao konstruktivan, kredibilan partner. Napravljeni su najveći mogući ustupci opoziciji. Bukvalno su predstavnici Srpske napredne stranke na tom međustranačkom dijalogu prihvatili sve ono što su od njih tražili i evropski partneri i opozicija sa druge strane. I u tom smislu mislim da... I na kraju taj deo opozicije bio nezadovoljan. Mislim da će na kraju svi izaći na ove izbore i mislim da su danas izborni uslovi u Srbiji najbolji otkad mi imamo višestranački sistem. Naime, cenzus, spomenuli ste, snižen je na 3%, olakšano je prikupljanje potpisa, povećeni broj pripadnica, kvota za broj pripadnica lepšeg pola na izbornim listama, birački spisak je najuređeniji. Tako da pričati o izbornim uslovima i o stanju demokratije u Srbiji danas mislim da je zaista izlišno. Pa te izborne uslove su kreirali upravo ti iz opozicije. Što se tiče konkretno stranaka koje će izaći na izbore... Pa im sad nije odgovaralo. Apsolutni favorit je Srpska napredna stranka i naravno lider Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić koji će biti kandidat za predsjednika Srbije. I mislim da... A što se tiče s druge strane, vidimo da se deo tajkunske opozicije opet ujedinio i da oni najavljaju neku super listu koju će voditi Marinika Tepić. Međutim, to je, po mom mišljenju, zaista tragikomično. Tu se ne radi ni o kakvom ujedinjenju, ni o kakvom okupljanju neke nove energije, novih ljudi, novih ideja što bi se ponudilo građanima Srbije, već je to zapravo obnova Demokratske stranke. To je obnova one politike koje je u Srbiji poražena 2012. godine, koje su građani Srbije rekli da neće više da ih vodi i to zapravo nije ništa novo. To su stari kadrovi, kompromitovani kadrovi koji su 12 godina pljačkali, pustošili našu državu, koji su doveli do toga da Crna Gora izađe iz državne zajednice 2006. godine, koji ništa nisu uradili 2008. godine, nikakvu reakciju nismo imali na jednostranu secesiju kosovsko-metohijskih Albanaca, koji su 2010. godine postavili ono katastrofalno pitanje pred Međunarodnim sudom u vezi sa legalnošću secesije naše južne pokrajine, koji su 2011. godine izmestili pregovore o statusu naše južne pokrajine i Saveta bezbednosti, gdje imamo nedvosmislenu podršku u dve stalne članice sa pravom veta Ruske federacije i Narodne republike Kine na mnogo nepovoljniji teren po nas, koji su tokom tih 12 godina uništili privredu, preko 800.000 građana Srbije 2012. godine bilo bez posla. I zato mislim da će građani Srbije 3. aprila 2022. godine upravo pred sobom imati jedan izbor. Da li žele
da glasaju za prošlost, da li žele povratak u tu prošlost kakvu smo imali do 2012. godine ili žele da glasaju za budućnost. A mora da će ta opozicija biti jako hendikepirana imajući u vidu da je Zdravko Ponoš odustao od kandidature za potpredsjedničko mesto, čovjek koji ima baš onako ugled i uporište u narodu. Pa to je samo nastavak njihovih međusobnih cepanja, svađa i samo pokazuje koliko su oni politički nezreli. Oni pre Zdravka Ponoša Narodnu stranku je napustilo još nekoliko visokih funkcionera iz predsjedništva. Prošle godine napustio Nikola Jovanović koji je bio predsjednik gradskog odbora. Znači to je zapravo, treba uvijek naglasiti da... To je u suštini demokratska stranka koja se pocepala na, više ne možemo ni prebrojati koliko malih stranaka, frakcija, udruženja građana i svaka priča o nekom ujedinjenju te prozapadne tajkunske opozicije je zapravo priča o obnovi demokratske stranke i obnovi njene politike koju je vodila do 2012. godine u Srbiji. Da, evo čak Đilasovci se kriju iza pisca Dušana Kovačevića koga su pokušali da nagovore da bude predstavnik njihove stranke, ali juče Dušan Kovačević nije odgovarao na pozive i nije se oglašavao povodom ovih tvrdnji, a Đilas ima saznanje da se Ponoš neće ponovo kandidovati. Ono što je najavio, on je to najavio lično. Jeste, ali Ponoša su tu sprečili u stvari da se kandiduje iz redova njegove stranke. Naravno, odgovorit će odmah na pitanje, samo bi se još nadovezao na ovo što su rekli gospođa Milica i gospodin Nemanja. Srbija se mnogo promenila, ako gledamo sasvim objektivno, u proteklih 10 godina. I sa demokratskom strankom vladajuća stranka i koalicija se itekako obračunala. Da je to tačno, to govore i jasne cifre. Odnosno istraživanja, što se kaže, sa terena. Naravno, čestitam ja Milici, kako rekao ste, drugo mesto, jel? Na kladionicama. Međutim, Aleksandar Vučić je na prvom mestu sa preko 60% glasova. To je ono što nas obaveštavaju agencije koje se bave istraživanjima javnog mnjenja. Ono što je najvažnije, na primjer, uradila vladajuća koalicija, opet objektivno, ako to posmatramo u proteklih 10 godina, ona je raskrstila sa jugoslovenskim maglama i izmaglicama. To jest, Srbiju je stavila na prvo mesto i vratila sopstvenom narodu. I više niko nikada neće moći da dovodi u pitanje nacionalni identitet srpskog naroda, pogotovo ne u Srbiji. A da ne govorimo u regionu i u drugim zemljama. Mogu drugi da ga dovode, ali ne može više niko od političkih elita ili inteligencije akademskih krugova da dođe na odgovorne položaje i da sa tih položaja radi u korist nekih inostranih, pogotovo sa političkog zapada, sa nekih stranih, za neke strane interese. Nije odgovorno mesto, recimo, univerzitet. Naravno, ja nisam rekao da ne postoje problemi, postoji mnogo problema, ali to je, vidite, više decenijski, gotovo vekovni. Pa dokle će da se to toleriš? Gotovo vekovni problem koji postoji, na primjer, na univerzitetima, nije tu reč o toleranciji. Na filozofskom fakultetu. To je reč o poštovanju zakonske neke procedure. Jer ovo je uređena država, pravna država, i mora se poštovati određena procedura kada je reč, recimo, o uređivanju odnosa i na samim univerzitetima. Sad na vaše pitanje u vezi sa Ponošem i Narodnom strankom, ovo je potpuno tačno što je rekao gospodin Zavišić. Dakle, ovde se ujedinjuje ponovo Demokratska stranka. Ja sam i ranije govorio o tome da Demokratska stranka zapravo, između ostalog, deluje i po principu uspavanih ćelija. Dakle, oni su se umirili u proteklih nekoliko godina kada su strahovito bili kažnjeni na izborima 2012. godine, kad su zapravo skrajnuti iz političkog života. To je makar na prvi pogled delovalo. Ali mi moramo da shvatimo da, na primjer, Dragan Đilas, koji je svakako do svoje imovine, a on kaže sam za sebe da je izuzetno bogat čovjek, došao na jedan lukrativan način. On ima, dakle, resurse kako da finansira sve te filijale, sve te derivate Demokratske stranke, a to se upravo juče i ujedinilo i kandidovalo Mariniku Tepić, žena koja je izuzetno iskompromitovana u tom političkom smislu i u profesionalnom svakako. Dakle, ali pretpostavljam da su izbacili najbolje što imaju. I Demokratska stranka se ponovo ujedinjuje. Šta ih ujedinjuje? Pa novac. Zašto oni ne mogu da se već sad dogovore oko predsjedničkog, na primjer, kandidata? Zato što tu jeste reč i o ličnim sujetama. Pogledajte da ta Narodna stranka, koja je kombi stranka, oni su se raspali u potpunosti u proteklih godinu dana
Zašto? Zato što Vuk Jeremić hoće da bude predsjednik. Ponoš hoće da bude predsjednik. Svako želi da bude predsjednik. Svi žele da budu predsjednici. Ono što njima nedostaje uporno i što nikako ne razumeju gde oni greše, osim što se oslanjaju na Dragana Đilasa i kažem na njegove resurse, mada ni Vuku Jeremiću ne nedostaje tih resursa, on je sam vrlo pošteno Agenciji za privredne registre prijavio da njegova organizacija CIRST je od 2013. do 2017. godine dobila iz inostranstva između 7, nemojte me držati za reč, između 7 i 9 miliona evra. On je to prijavio. I najviše, jedan od financijera je bio najnesretni Patrick Ho, koji je kasnije, čini mi se, u Sjedinjenim Američkim Državama bio uhapšen zbog takođe pronevere i nekih kriminalnih radnji. Finansijske mašinacije, da. Vuk Jeremić išao tamo da odgovara pred američkim istražnim organima o tome kakve su njihove poslovne veze. E sad, oni svi se oslanjaju, kažem, na Dragana Đilasa, koji zaista ima ogromne resurse, koji može sve to da isfinansira, ali istovremeno žele političku moć kako bi mogli, kao ranije, prije 2012. godine, iz javnog sektora, iz budžeta, što se kaže, da nastave da lepo žive na tim, što se kaže, državnim jaslama. Pri tome da nemaju ni dalje odgovornost prema sobstvenim građanima koji bih eventualno birali. Ali, kažem, njima nedostaje taj glas građana. Jer vi kad sad saberete tu prozapadnu opoziciju, Vuk Jeremić ima ispod 1%. To je njegova stranka. Dragan Đilas, naravno, on ima nešto... Ja moram da upadnem. Ne morate, čekajte, sam se... Čekajte, ali ja sam došla u emisiju gde dvoje ljudi predstavlja Srpsku naprednu stranku, znači treba dobijem podjednako vremena kao njih dvojica zajedno. Ne, dobili ste vi savršeno vremena. Pa ne, ali čekajte, ali molim vas, ja ću vama da dam svo svoje vreme, ali samo nemojte više da pominjete Đilasa i Jeremića. Molim vas. Ako vi branite Đilasa, Jeremića, to je vaša stvar. Ma nemojte, a nemojte sa mnom te stvari. Molim vas, znači nemojte sa mnom. Nemojte sa mnom. Sačekajte, molim vas. Ajde ovako. Jesu to kombi stranke? Jesu to kombi stranke? Pa moram zašto pričate 15 minuta. Jesu kombi stranke? Vi ste pričali 20 minuta. Jesmo u diskusiji? Nismo. Zabranjeno da su... Želimo da budemo diskusiji. Ja želim da budemo diskusiji. Ok, ajmo u diskusiji. Evo ovako. Jesu kombi stranke? Jesu stranke koje nemaju podršku građana Srbije? Tako je. Šta se mi bavimo njima? Izvinite, ja ne želim... Čekajte, ja sam opozicija, moja politička stranka... Sačekajte, moja politička stranka ima veći rezultat od stranke Vuka Jeremića, ali vama ne odgovara da prikažete moju političku stranku kao opozicijonu zato što nemate što da joj nađete. Ko vas ne prikazuje? Zato što... Čekajte, vi ste odgovorni. Ja ne govorim u ime Srpske napredne stranke, govorim u ime Centra za društvenu stabilnost. Govorite i tekako, pusti. Filijala SNS-a, nemojte. Molim vas, nevladina organizacija koja finansira Srpske napredne stranke. A čija ste vi, gospođe Milice, filijala? Filijala Srpskog naroda i građana Srbije. Filijala, ako ćemo to tako zvati, Srpskog naroda je Srpska koja ima 60% podrške građana. Ja vama želim svaki uspeh, ali vi ste upali... Srpska napredna stranka... Evo, završite pa ću reći. Mi moramo Draganu Đilasu da damo malo prostora, da nas oni ne bi... Ovo je jedna opcija, Dragan Đilas. Ja moram da vam završim broj. A vi budete onda opcijenuti u nameri da... Ja neću da budem opcijenuti u nameri da ga branite. Znači, jesam ja nešto slagao? Ovo je ružno jeftino. Jesam slagao nešto? Jako jeftino. Jesam nešto slagao? Gospođa Đurđević ga ne brani. Ja ne želim da se bave njime čoveka neće naroda. Građani Srbije žele da se bave sa čovekom kojem je upropastio bio državu. Građani Srbije. I to ne kaže Ognjen Karanović ili bilo ko drugi, nego su govorile relevantne međunarodne finansijske institucije. Upravo vam odgovara. Završite pa ću vam odgovoriti. Dakle, 2012. godine međunarodne finansijske institucije su otkrile da u državi je postojalo duplo knjigovodstvo. Tako je. To nisam ja rekao, niti izmislio. I onda kaže, gospođa Milica kaže, Đurđević kaže da mi ne trebamo da se bavimo sa tim, a čovek se kandiduje na izborima. Ne, vi ne treba da se kandiduje. Ujedinjuje te stranke nebitno. A što ste toliko ostrašćeni? Što ste ostrašćeni toliko? Nisam ostrašćen, nego govorim, ne treba ti mene smirivati ako nisam psihijatra. Smirujem vas zato što nisam, ali mogu da pokušam. Nemojte pokušavati, to nije vaša profesija. Bavite se svojom strankom, bavite se vašom politikom. Ja sam istoričar. Onda se bavite istorijama, tako. Pa bavim se između ostalog. Ja se bavim sa mnogo čeg posla. Evo, ja sam politikolog, bavim se politikom. Ako ćemo da gledamo šta je čija profesija... Znači, samo politikolozi mogu da se bave politikom. Ne, pa čekajte, nego ne moraju ni samo psihijatri da daju dijagnoze. Pa, moraju. To su pitanje medicina. Kako da vam kažem, nisam vam je dala napismeno. Tu je pitanje medicina, tu su pitanje lekari, tu su pitanje životi ljudi i mentalno zdravlje. Ali neću o tome da pričam. Ako biste mi dopustili posljednje rečenice u redu, ako ne želite, to je isto vaša stvar. Ili ima nešto osim Đilasa da se
pomene. Ili ima još nešto što građane Srbije zanima? Uvek sam vas smatrao vrlo pristojnom osobom. Ne, ali čekajte, ja zaista... I ranije razgovarali, sad ja ne znam zašto ste vi skočili. Skočila sam, ja ne mogu više da slušam o Draganu Đilasu. Šta je vas toliko opeklo to što sam ja rekao da je Dragan Đilas... Pa zašto taj čovjek ne odgovara? On ne želi da se pojavljam. Izlazi na izbore. Pa trebao bi da on bude isto vaš politički protivnik. Ma nemojte vi meni da određujete. Ja ne bavim se politički protivnik. Ja vama ne određujem, vama trebali bi to da određuju vaše... Trebali bi da određuju vam to građani Srbije. Neću ja da završim nikada. Nikada. Dragan Đilas je okupio juče, videli smo da su okupljene stranke koje su nastale iz Demokratske stranke. Dakle, oni su legitimni politički predstavnici na izborima. Doduše, bez podrške građana onoliko koliko oni žele. Pa naravno da su legitimni ako će ući u parlament. Jesu oni predali listu? Pa, jeste li vi predali listu? Nismo predali, ajde da se ne bavimo njima. Pa niko nije predao listu jer još nisu raspisani izbori. Ajde da se ne bavimo ni sa mnom, ajde da se ne bavimo. Koje su predizborne radne? Sa vama se ja apsolutno ne bavim, ja vama želim svaku sreću. Pa ne bavite se jer vam ne odgovara. Vama odgovara da se bavite ljudima koji nikada ne mogu da se vrate na političku scenu. Ako biste se ponašali kao To budite uvereni. Zato što vam to odgovara. Zato što vam odgovara da pravite da je to jedina opozicija. Dragan Đilas, ako prestanete da budete patriotska opozicija, verujte da će se baviti sa vama. I da kažete građanima Srbije, ako želite promene, Dragan Đilas vam je alternativa. Dragan Đilas nikome nije alternativa. Ma dobro, niste ni vi, Milice, alternativa. Gospodine Ognjene. Alternativu su dan i dana izabrali građani Srbije na svim prethodnim izborima. A čekajte, što idemo mi onda na izbore? A što mi onda idemo na izbore ako vi izbore. Ajmo jednopartijski sistem da postoji samo srpska napredna stranka. Sistema koje imaju sve evropske i civilizovane zemlje. Ajmo samo da postoji Aleksandar Vučić. Ajde da se sve ukinu institucije. To vi pričate, vi ste dakle opsednuti. Kad sam ja to rekao? Ajmo sada tvrdite da su građani odavno izabrali. Ako su izabrali, dajte da ne idemo na izbore. Ne, nisam tako rekao. Nego na svim prethodnim izbornim ciklusima. Građani su dali od 2012. ogromno poverenje Aleksandru Vučiću i srpska napredna stranka. I kako se finansirate, niti me to interesuje. Ako se budete ponašali kao Dragan Đilas i kao prozapadna opozicija, ja ću onda se baviti sa vama. Vi se ponašate kao Dragan Đilas. Vi se ponašate kao Dragan Đilas. Vi srpske napredne stranke. A sad ću vam reći zašto. I šta mislite, ovo će vam sad prikupiti glas? Nemojte, molim vas da ste muškarac koji se ponaša kao žena. Ako ste muškarac, ponašate se kao muškarac. Ja se ponašam kao muškarac. Nemojte, gnušam se muškaraca koji se ponašaju kao žene. Vi ste meni upali u reč i napali me bez ikakvog razloga. Napali ste me bez ikakvog razloga. Nisam nikakva komšinica. Nisam vas napala, vi ne umete da diskutujete. Vi shvatate sve lično. Vi ste mene upravo... Prvo ste mi davali dijagnozu, pa ste me optuživali da veličam Aleksandra Vučića i da njega predstavljam kao državu Srbiju. Ma to je vaše pravo. I vaše pravo da imate na vaše mišljenje. Čekajte da izgovorim rečenicu jednu, prestanite više kao pa nije ovo kokošinjac. Znači sad čekajte. Nije kokošinjac, ja još nisam bio ni završio. Molim vas, pa vi možete da pričate do sutra i da kažete nisam završila. Ja sam ovdje dobila vreme kao jedna strana priče u poređenju sa moja dva sagovornika. Obojica nastupaju s istog kursa. Dovoljno je bilo da dođe jedan. Znači, nije u redu da se nalazim... Sad uređujete i program Happy Televizije. Sačekajte, molim vas, vi niste Happy Televizija. Znači, vi ne morate da zastupete, nemojte vi od mene da branite Happy Televiziju. Samo nemojte vi da od mene da branite Happy Televiziju. Dakle, ja smatram... Nemojte ni vi da je napada. Happy Televizija je ovdje nije sporna. Ja samo kažem da tražim vreme, imam pravo tražim vreme za svoje izlaganje. Dakle, ovako. Prvo... Koliko vam vremena treba? Hoćete da uključite štopericu? Ja sam je već uključio. Evo, a mi smo vama dali 10 godina. Dobro, mi imamo jedno određeno vreme. Ne znam koliko meni treba 2 minuta, mi smo vama dali 10 godina. Srbije je Srpsko napredne stranke dale 10 godina. I molim vas, i za to vreme vam i dalje sede kadrovi iz bivšeg režima. Gde je to ponikla Zorana Mihajlović? Iz koje stranke je ona došla? Iz koje stranke je došao Siniša Mali? Iz koje stranke je došao Goran Vesić? Iz koje ste vi stranke došli? Iz koje stranke je došao? Ja sam svoju stranku osnovala sama. Gde ste bili ranije? Gde sam mogla da budem kada nisam bila punoletna? Moj otac je bio poslanik Srpske radikalne stranke. Ako vas to zanima, ja sam ponosna na to jer kada se nije slagao s nikom politikom, vratio mandat i napustio stranku. Ja nisam imala politički život pre toga, jer sam bila maloletna. Onog trenutka kada sam odlučila da imam politički život, osnovala sam svoje udruženje, da ne bi bila ničiji bot i da ne bi morala da govorim i da hvalim nečije lidere kako su krivi zato što je jutros svanuo dan. Ja se gnušam takve politike. Mi ovdje diskutujemo kako ovoj zemlji da pomognemo, a ne da se divimo nekome. Jer prošlo je vreme Titovog režima i ne želim da se vraćam na to. Ne želim idolopoklonstvo, ne želim kult ličnosti, ne želim da ova država počeva na jednom čoveku, ma kakav on bio, i da je najbolji na svetu. To nije dobro za ovu zemlju. Znači, ova vlast
je zadržala kadrove iz bivših vlasti. Niko od ovih ljudi, uključujući Dragana Đilasa, nije odgovarao. I ne želim više da pričam o njegovim aferama dok se taj čovek ne bude bio procesuiran. Govorite da je Vuk Jeremić otišao da podnese izveštaj u Sjedinjenim Američkim Državama za malverzacije. A kad će u Srbiji da podnese izveštaj? Vi ćete meni da kažete da ja njih branim. Ne, nego im vi pravite rejting time što ih reklamirate. Zato što vam to savršeno odgovaraju, oni su strašila na njivi. Da se narod plaši, da kaže, narode, ako želite promjene, doći će vam Đilas. Ma neće doći Đilas i neće doći Marinika. Jer je rekla da je srpski narod počinio genocid. I iz tih razloga taj narod je neće. Ali vidite, Aleksandra, moram još jednu stvar da dodam. O čemu mi pričamo ovde? Jeste li juče usvojili zakon u Skupštini o izmenama za referendum? Da li se ide ka tome da se sudije više ne biraju posredstvom Narodne skupštine nego između sebe da se biraju? Kako vi mislite u takvom pravosudnom sistemu koji predajete strancima i krupnom kapitalu na tacni da sutra procesuiramo sve te ljude o kojima govorite? Dakle, vi predajete naše pravosuđe njima. Ja nisam narodni poslanik, ne morate, ne znam što se obraćate meni. Ja sam zastupnik Centra za društvenu stabilnost. Mi moramo da kažemo da što radi taj centar o što se bavi SNS. Kada govorimo o našem narodu, šta je bilo bitno našem narodu sada? Da ima tople stanove, da ne doživi 90. Čekajte, to nije sporno. Kada govorimo o Đilasu, ja i to razumem, konstantno u vreme pandemije, na primer, Đilas i njegova partija su pokušavali da naruže, u smislu, naš zdravstveni sistem, da nije dobro da se vakcinišemo, da nije dobro da izađemo na ulice, da se pozaražemo. Znači, nije dobro svoj narod kada poznaje. Jeste li vi svesni da smo mi juče, ja prvo nisam završila. Nisam završila, dozvolite mi još jednu temu. Nisam ja bio završio, pa sam ne prešao. Evo, nema problema, okej. Gospodine Karanoviću, ja sam poslednja osoba koje vi treba da spočitavate da brani Dragana Đilasa. Dragana Đilasa mogu da brane samo vaše... Ja sam rekao ako. Sačekajte. Samo vaše partijske kolege koji su s njim provele vreme u Demokratskoj stranci. Ja nisam, za vašu informaciju, nikada bila član Demokratske stranke, niti bilo ko moj, ni u široj, ni u bližoj familiji, niti bilo ko iz Srpske napredne stranke. Niti bilo ko iz Srpske stranke zavetnici. Dakle, ovako. Vi, meni ne treba o tome da govorite, govorite o tome ljudima koji su presvukli dresove i prešli u Srpsku naprednu stranku iz Demokratske stranke da bi se dočepali vlasti. Šta je to spojilo, koja je to ideologija spojila Nataša Jovanović i Zorana Mihajlović nego interes? Ali neću da ulazim u to. Utorak se dešava jedna važna stvar. Imam prava na to. Znači, ja imam prava da kritikom ovaj režim. No, naravno da imate pravo ko vam to spori. Zato što ovaj režim u trenutku odlučuje o mojoj sudbini. O sudbini građana Srbije. Tačno, imaćete grejanje po 270 dolara po 1000 kubnih metara. Hvala Putine, ali ne govorim u ruskom režimu, govorim o srpskom. U narednih 6 meseci. Evo, samo jednu tezu hoću da iznesem, jednu važnu informaciju. U ovome trenutku. Dva momenta ću izneti. Sledeće nedelje obelodaniću podatke koja politička stranka, koja antisrpski deluje, je dobila tendere. Neću izneti sada o kakvim tenderima je reč. Hoćemo malo da zainteresujemo javnost. U pitanju je jedna stranka koja podržava Mila Đukanovića. Na vlasti je u Srbiji u određenim lokalnim samoupravama, dovodi hrvatsku firmu koju vodi hrvatski obaveštajac i oni dobijaju tendere u Srbiji. Ja ću upoznati državno rukovodstvo o tome. Predaću predsedniku Republike dokumentaciju. Predaću predsedniku Republike dokumentaciju. Predaću, naravno, istražnim organima i izneću u javnom prostoru šta se dešava i kako se nameštaju tenderi da se pljačka Srbija. Isto tako, sada, pošto znam da predsednik Republike prati emisije, reći ću još jedan podatak, informisati ga o tome i apelovati na njega da reaguje. Utorak se održava tender koji je raspisalo Ministarstvo zdravlja, na kome je zabranjeno da domaće firme konkurišu. Pribavljaju se rengeni. Isključivo strane kompanije mogu da učestvuju na našim tenderima. Firma Visaris, domaća firma koja nas je spasila kada nismo imali ni rengene ni respiratore za vreme pandemije i koja je izašla svoju zemlju u susret kao domaći proizvođač, je sada onemogućena da nastupi i učestvuje na tenderu utorak. Ko gura uvoznički i strani lobi u Ministarstvu zdravlja? Ko će da pere sve te pare, ko će imati profit iz tih poslova i kako je moguće da mi danas govorimo, navodno, o tome da domaća privreda se favorizuje, da se daju isti uslovi domaćim proizvođačima, a sa druge strane vidimo kada se govori o takvim tenderima da se jednoj domaćoj firmi, pazite, ne da dobije posao, nego zabranjeno je da učestvuje. Kako neko da se bude zabranjeno da učestvuje? Mi smo videli u okviru Srpske napredne stranke da je predsednik bio izričit. Neka se nešto reaguje po tom pitanju. Čak i u borbi protiv organizovanog kriminala jasno stavio do znanja da niko ne može da ima prolaz
ko radi protiv države i protiv naroda. Ja nisam nikada čuo da je nekome zabranjeno da učestvuje na nekom tenderu. Evo, čuli ste sad. Evo, da čućemo i to. Nisam, sačekat ćemo Milicu da ona to objavi, pa ćemo vidjeti o čemu se tu radi. Ovo je čisto... Pogledajte, imate na dostupno vam javne nabavke. Ne verujemo to, ne verujemo to, ali dobro. Mi smo juče svedočili da je Srbija jedina u Evropi. Dakle, u Evropi vlada žeđ za energentima i strah od toga da će ostati i smrznuti, i gladni, i žedni, i bez struje u mraku. Pa sami su krivi za to. Srbija je obezbedila, naravno da su sami krivi za to, ali je mudra politika u proteklih nekoliko godina prvo vratila Rusiju kao glavnog partnera Srbije na Zapadnom Balkanu, kada je reč o odnosima Srbije sa velikim silama. Rusija je bila potpuno marginalizowana posle 2000. godine, skrajnuta, nestala je iz vidokruga geopolitičkih interesa Srbije. Nismo zaveli sankcije Rusiji, nego smo nastavili da širimo i saradnju, partnerstvo, bliske odnose sa Rusijom po više pitanja, u više sfera, u više oblasti. Rezultat toga jesu i povoljan ugovor koji će biti potpisan, odnosno povoljni uslovi ugovora o energetskog ugovora, odnosno o isporuci gasa i naravno fantastična cena koju je juče Srbija obezbedila u Sočiju. 270 dolara za 1000 kubika. To nema niko u Evropi. I Srbija je u tom smislu bezbedna. Da ne govorimo o podsticajima za rađanje dece, odnosno za pronatalitetsku politiku. Što nam je jako bitno. Da ne govorimo, sad ako govorimo o referendumu, odnosno o zakonu o referendumu, tu su samo zapravo ispunjeni, jer Srbija jeste na putu evropskih integracija, ispunjeni su uslovi Evropske unije u vezi sa tim pitanjem. Pa, o tome si i radi. I između ostalog, ta pitanja su trebala da budu rešena još 2009. godine. To je bila obaveza po ustavu Srbije koja je usvojen 2006. godine, bivša vlast, nekadašnja vlast, to nije sprovela. I u tome se nalazi čitava priča. Prvo, ja ne vidim. Ja samo da kažem da ja potpuno podržavam. Ja potpuno podržavam. Ja govorim samo o zakonu, o referendumu. Ja govorim šta je cilj, šta u čemu... Pa šta može biti cilj referenduma jednog, nego izjašnjavanje građana. U čemu januaru? U čemu januaru se izjašnjavamo? To recite. Pravosuđu. Ok, jel svi podržavate tu promjenu u pravosuđu? Vidite, ja nisam pravnik da bi sada o tome kompetentno govorio. Pa evo govorili smo. Evo, Nemanja će tome reći dobro. Nemam ništa protiv, evo samo to da kažem, Nemanja onda može. Nemam ništa protiv da se ukine prag onaj od 50%, da namećem obavezu građanima da moraju da izlaze na referendum ukoliko neće. Dakle, koliko izađe ljudi na referendum, toliko je izašlo, većina od toga će donositi odluku. Pa će sutra tako i za Kosovo, pa će sutra... Nemojte pričati već 10 godina o tome da će nešto tako rešavati Kosovo. Ne znate ko će za 5 godina na nas. Ja mislim da će biti vladajuća koalicija. Samo da čujemo gospodina Zavišića. Zakon o referendumu koji je donet u Narodnoj skupštini Republike Srbije, to zapravo predstavlja ispunjenje ustavne obaveze. Ustav Republike Srbije donet je 2006. godine, na njemu su definisana određena pravila o referendumu i ovaj zakon predstavlja samo usklađivanje sa ustavom koji je 2006. godine donet opštim konsenzusom, ne samo političkih partija, već svih društvenih činilaca u Republici Srbije tada. Referendum koji će se održati u januaru, koji je najavljen da će se održati u januaru, odnosi se na izmene ustava u oblasti pravosuđa. Te izmene treba da donesu Srbiji veće garancije nezavisnosti pravosuđa kao jedne od tri grane vlasti. One su u potpunosti u skladu sa svim evropskim kriterijima, najvišim evropskim standardima. Pozitivno mišljenje dobili smo od Venecijanske komisije i to je deo obaveza koje je Srbija preuzela na sebe u procesu evropskih integracija. Mi ćemo te obaveze ispuniti, a zakon koji je donet predstavlja samo usklađivanje sa Ustavom Republike Srbije. Što se tiče prethodnih navoda, gospođe Đurđević, ja zaista mislim da ona ima sasvim dovoljno prostora u medijima svakog dana, u medijima sa nacionalnom frekvencijom, da predstavi svoju politiku, politiku svoje stranke, njihove ideje, njihove kadrove. Međutim, da li ona to koristi na najbolji način i na taj način pošalje poruku građanima u susret predstojećoj izbornoj kampanji, to je sada na njoj, na koji će način ona iskoristiti taj prostor. Ali ne može nama da određuje, ne može bilo kome da određuje teme kojima ćemo se mi baviti. Dragan Đilas je neko ko je bio na vlasti u Srbiji 12 godina. On je neko ko je opljačkao, ko je upropastio Srbiju. On danas posjeduje dve televizije koje se na preko 50% televizora u Srbiji nalaze na kanalu broj 1 i na kanalu broj 2.
poseduje najmanje troje dnevnih novina. Ali gotovo neko nema nedeljnik, te kanale, gotovo sve portale. Operatera. Po istraživanjima javnih mnjenja daleko je relevantnija njegova politička stranka od političke stranke gospođe Đurđević. Pa kako tako, nekad ga toliko reklamirate, mislim? Njemu čim padne rejting, vi ga ne reklamiramo ga mi, već on posjeduje u vlasništvu više, najviše medija u Srbiji. Ono što može da ugrozi... Više od 50% medija u Srbiji su pod direktnom kontrolom Dragana Đilasa. Ja bih samo htjela da mi... Činjenica je da stranka gospođe Đurđević nije relevantnija stranka od Dragana Đilasa. Meni je jako drago što sad ste počeli da se bavite sa mnom i hvala vam na tome, jako mi se to sviđa. Evo, ja ne znam nikoga iz srpske stranke zavetnici, osim gospođe Đurđević. Možda ja i to... znam i supruga. Da. Dobro, u medijima se pojavljuje samo ona. U medijima to govori, je samo, u medijima je, govori samo nekoliko tako tema. Je. Ali na jedan, nemamo, na jedan demagoški i populistički način. Nemamo akademiju mladih, znate. I za nas je gospođa Đurđević, niste vi ništa veći Srbi ni veći patrioti od nas. I za nas je Kosovo i Metohija deo Srbije. I za nas se nije desio genocid u Srebrenici. Vi ste stavili... Samo mi recite kad sam to rekla. Jeste, više puta ste to rekla. Ali ne, recite kada. Recite kada. Možemo sada da proverimo na internetu. Možete i morate. Vrlo morate. Zato što ja hoću da kažete kada sam ja to rekla. Vi se predstavljate u medijima kao neko ko je jedini ko se bori za očuvanje Kosova i Metohije. Nisam ja to nikada rekla. Tamo Kosova, pa jadna mi Srbija bila. I to su jedine teme kojima se mi bavite. Građani Srbije nikada od vas nisu mogli da čuju. Čekajte, ste vi potencijalni moj birač ili ste oponent? Ne razumem. Pa zavisi od vas. Šta vas zanima? Pa teško. Vi ste već indoktrinirani. Nema potrebe. Ja nikada nisam rekla da sam jedina koja se bori za Kosovo i Metohiju, jer bi to bila tragedija za ovaj narod. Ako bih se samo ja bavila Kosovom i Metohijom, bojim se da bi onda odavno bilo izgubljeno. Srpska stranka Zavetnici, jedina politička stranka u Srbiji koja je podržala odluke državnog rukovodstva kada su išle u korist građana Srbije. Srpska stranka Zavetnici je jedina stranka koja je izašla sa platformom o konkretnim merama šta Srbija treba da radi da obnovi suverenitet na Kosovu i Metohiji. Dakle, ne samo kritika, nego konkretne mere. Žao mi je što niste imali vremena da se bavite time. Ja upravo o tome govorim, jer mi danas nemamo prostora da plasiramo program zato što se politički sadržaj isključivo svode na pljuvanje, blaćenje, ko je kriv, ko nije kriv i tako dalje. Kako nemate prostor, imali ste pola sata i otrosti na televiziji se načinu. Ja sam iznala vrlo konkretne stvari. Milica se uvredila što ona nije sama u ovoj. I ne edukovanost naroda kada govorimo o vakcinaciji, recimo, i time remete javni red i mir, remete zdravstvenu situaciju i time direktno ugrožavaju stabilnost u Republici. To rade neodgovorne opozicione stranke i njihovi lideri koji su zaključili da će im to doneti jeftine političke poene, koji žele da okupe taj deo populacije koji se protivi vakcinaciji i na tom talasu antivakserskih ideja, antivakserske propagande, da pređu cenzus i da uđu u Narodnu skupštinu Republike Srbije. Mislim da je to veoma opasno po naše društvo. Da, jako opasno. Moram vas da pitam, vi ste istoričar. Kako komentarišete progon profesora Kovića na Filozofskom fakultetu? Vidite, na Filozofskom fakultetu postoje mnogi problemi, i pogotovo u odnosima između, koliko sam ja to sad shvatio sa strane, ja ne radim na Filozofskom fakultetu, nemam apsolutno nikakve veze, čak ni sa univerzitetom, institucionalne veze sa univerzitetom. Pa jesam, video sam, nije to, on taj problem ima već unazad nekoliko godina, nije dakle prvi put se susreo sa tim pitanjima. Mislim da kod njih postoji, govorimo o kolegama i istoričarima, to jest o zaposlenima na Filozofskom fakultetu, oni imaju neke međusobne lične probleme. Profesor Kovic je zaista izvanredan istoričar, tu nema nikakve dileme. Pročitao sam gotovo sva njegova dela i tu zaista kapa dole, što se kaže. A sad on će, ako se osjeća ugroženim, odnosno ako smatra da je na neki način neprofesionalno se prema njemu odnosilo na Filozofskom fakultetu, on to mora da prijavi nadležnim organima da to istraže. Ne bih da komentarišem, ne znam ceo slučaj. Ne, ali verovatno ste pratili izlaganja i Samardžića i ostalih profesora. Vidjet ćemo u budućnosti. Ja, onaj Nikoli Samardžić, kada govorimo o njegovom političkom profilu, mislim apsolutno sve najgore. Da li to njegov politički stav ili stav? Ne bi sad ulazio nešto detaljnije, to ne znam. Iako su izbori 3. aprila, neko bi rekao tek 3.
3. aprila. Ima mnogo stvari koje ćemo još da saznamo. Hvala puno što ste bili gosti. Hvala i vam. Mislim da su nam više potrebne ove emisije u kojoj ću doći sa predstavnicima vlasti, jer mnogo je korisnije da tako diskutujemo, a i da se profiliše prava opozicija. A sve u interesu naroda. Da ne bude vlast Gordana Čomić i da ne bude opozicija Dragan Đilas. Dela, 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 a manje priče. Gospođa Gordana je ministarka. Hvala puno što ste bili gosti jutarnjeg programa.